početku posljednjeg tromjesečja u ovoj školskoj godini uspjeh u školi, mala matura, prijemni ispiti, kvalitet obrazovanja, reforma školstva opet su u žiži interesovanja. O maloj maturi puno se govorilo, naročito posle prošlogodišnjih neslavnih događaja i upravo će sada biti jasnije sa čime će se to susresti đaci, nastavnici i roditelji. Rezultati posljednjeg tromjesečja ukazuju da je zaključeno dosta jedinica, ali i izostanaka. Već dugo se mnogi pitaju šta je to što ne funkcioniše u našem obrazovanju. Sa jedne strane, deca su jako loša na PISA testovima, a sa druge beleže neverovatne uspehe na raznim takmičenjima. Da li je problem u programima, u predavačima ili pristupu predavanjima? Šta je potrebno uraditi da bi se ubrzala reforma obrazovanja u Srbiji? Da li školstvo generalno mora na popravni i koliko koštaju te promjene? Šta je sa predlozima poput ukidanja ponavljanja razreda kao i obavezne srednje škole? Da li nam je gradivo preopširno ili su nam deca jednostavno lenja i razmažena? Od A do Š, sa Danijelom Šegar. Dobar večer, poštovani gledaci. Evo, čuli ste šta su sve teme, mada kada se pomene obrazovanje, toliko je toga. Mi ćemo pokušati večeras da ipak stavimo neki fokus i odgovorimo makar na neka od ovih pitanja, a vrlo je aktuelno ono što evo makar danas definitivno znamo kako će izgledati mala matura, odnosno polaganje tog završnog ispita, pa ćemo i o tome. Ali pre nego što krenemo, da vam predstavim goste u studiju, a to je gospodin Ljubiša Antonijević, pomoćnik ministra prosvete. Dobro večer, dobrodošli. Ne navodimo onaj nastavak za predškolsko, za srednje osnovno obrazovanje tako i obrazovanje odraslih. Ali ima još tu nešto. U svakom slučaju, dobro večer, dobrodošli. Gospođa Slavica Šefkušić, viši naučni saradnik Instituta za pedagoška istraživanja. I vama dobro večer, dobrodošli. Hvala. Gospodin Miodrag Sokić, predsjednik Foruma beogradskih gimnazija. Dobro večer. I predstavnica roditelja Ljubica Dimitrijević, savjet roditelja osnovne škole Kralj Petar I, ali i psiholog. Pa ćete nam večeras i u tom kontekstu pomoći da nekim od ovih tema malo bolje porazgovaramo. Ali naravno krećem evo od vas. Danas je završena ovaj prolećni raspust, deca su krenula u školu, počelo to posljednje tromjesečje, saopštili ste kako će izgledati kalendar za malu maturu, ali ono što nas u ovom trenutku svakako zanima jeste kada je prosveta u pitanju jesmo li mi sad na nekoj prekretnici. Za one koji gledaju ovo uživo, znači sutra će biti vlada, pa još uvek ne znamo ko je ministar. Za one koji budu gledali reprizu u subotu, možda ćemo znati ko će biti ministar. Ako ćete da nam otkrijete, otkrijete. Ako ne, hoće li biti kontinuiteta sa onim što je bilo do sada ili ćemo imati nešto novo kada je prosveta, ministar prosvete i prosvetna politika u pitanju? U svakom slučaju nije bitno toliko koliko u ovom trenutku znamo da li će biti ministar i ko će biti ministar. Bitno je da, kako kažete, kontinuitet više u svakom slučaju neće postojati, barem i po najavama nove vlade i novog mandatara vlade Republike Srbije, da će i resor prosvete sigurno u budućnosti u nekom periodu koliko će ova vlada potrajati, očekivati neke korenite reforme. Jer naprosto i sami ste rekli, a i složili smo se svi, da je postojeće stanje održavano dugo godina i da se malo rešavalo na konkretnim situacijama. Tako da u svakom slučaju svaki od segmenata obrazovanja ima dakle prostora da pretrpi ozbiljne reforme, da bi pre svega sistem obrazovanja učinili funkcionalnim i da sistem obrazovanja u najkraćem napravimo tako da pomognemo i vladi i državi da smanjimo ili da pokušamo da smanjimo problem broj jedan ove zemlje, a to je nezaposlenost. Dobro, znači ne znamo još, večeras makar ne znamo ko će biti ministar, ali da li nam makar možete reći hoće li ostati u istom resoru, ostati istoj političkoj opciji ili će ići negde drugo? Pa to u ovom trenutku ne mogu da. Pošto je bilo različitih imena, ali dobro, ajde, nećemo onda večeras licitirati. U svakom slučaju nekih promjena mora biti. Evo, gospođo Šefkušić, godinama se o obrazovanju onako deklarativno govori u smislu loše je, mora se mnogo toga menjati, zaista je hitno napraviti ovakve, onakve rezove. Doneta je i strategija pre nekoliko godina. Od aprila ove godine je trebalo da krene dosta toga u sprovođenje. Međutim, evo, sada dolazi nova vlada i to je nešto što, hajde da kažemo, je neki novi početak. Šta biste vi očekivali, želeli i prosto kao neko ko predstavlja naučnu instituciju i bavi se time kako nam izgleda školstvo između ostalog, šta biste rekli da je hitno neophodno uraditi u ovom trenutku?
Kao predstavnik naučne zajednice mogu da istaknem svoju želju i svojih kolega koji se bave istraživanjem oblasti obrazovanja, a to je, ja mislim, imperativ. Bez obzira da li će postojati neki kontinuitet u odnosu na ranije, što može da bude dobro, može da bude loše, bez obzira da li će biti rez, što takođe, verovatno može pre da bude loše. Ono što je svima nama u naučnoj zajednici veoma važno, to je da konačno kreatori obrazovne politike uzmu u razmatranje rezultate naučnih istraživanja u obrazovanju. Toga ima toliko mnogo i to je toliko ozbiljno naučno zasnovano na koji način može da se unapredi školstvo, na koji način mogu da se unaprede upravo ova funkcionalna znanja koje je pomenuo gospodin Antonijević, koja su toliko željena u svim obrazovnim sistemima. Znači da učenici ne samo imaju znanja kao materijalne činjenice, već da ta znanja mogu da upotrebe, da ih primene u realnom kontekstu. To znači, je ono što vi recept je najbolnije. Samo treba neko da ga primeni, jel' tako? Najrazvijeniji obrazovni sistemi u svetu vrlo ozbiljno uzimaju za svoju osnovu, za osnovu svoga kreiranja, unapređivanja obrazovnog sistema, takozvani naučno zasnovane podatke. Mm-hmm. Znači, istraživanja su nešto na čemu se zasnivaju ozbiljni obrazovni sistemi. I sad imamo istraživanja, a imamo i praksu. S jedne strane, vi imate jedan sistem koji ima, pre početka emisije govorili smo o tome koliko zapravo svaka zemlja ima određene specifičnosti i treba tako i da usklađuje obrazovni sistem. Vi iz perspektive nekog, eto, predsednik ste foruma Beogradskih gimnazija, znate sa čime se suočavaju profesori u srednjim školama, sa kakvim znanjem deca dođu u srednje škole, šta su sve onako generalno problemi, e sad, šta je nešto što je najurgentnije? Da li je to što ne postoji mogućnost, odnosno ne primenjuje se ono što nauka kaže, znate šta, imamo istraživanje, uradite ovo. Je li vas neko sluša? Pa ja bih odmah na početku morao da kažem da nas, nastavnike, znači izvođače radova, retko ko sluša. Osim dece, moraju, makar oni moraju. Pa, deca nas najviše slušaju. A ministarstvo prosvete nas najmanje sluša. E sada. Pa na popravni. Ako ćemo, pa i popravni više nije popularan. Da. Sve manje popularan i u redu je to što se smanjuje i broj jedinica i što se smanjuje i broj popravnih ispita. I veliko je pitanje zašto kazniti učenika koji ponavlja razred, jel, pa menja socijalitet. To bi psiholozi mogli da elaboriraju i da odbrane tezu da đaci ne treba da ponavljaju. Ali da se vratimo na temu, vaše pitanje. Naše obrazovanje je pre svega očuvano. Jedna od retkih domena u našem društvu koje je očuvano. To je moje skromno mišljenje, bez obzira kroz šta je sve ova država prošla. Druga karakteristika ovog obrazovanja je što se u njega malo ulaže, znači novac. A čekajte, kako mi ste očuvani? Očuvano je kroz sve ove probleme u posljednjih 25 godina koji su nas zatekli. Ono je spašeno, ako tako mogu dramatično da nazovem. Odnosno, funkcioniše. Bolje tako da kažem. Funkcioniše i kvalitetno i dalje. To je znači jedna moja konstatacija. Drugo je što nema novca i što se u njega ne ulaže dovoljno, ni 50% koliko bi standardi neki. I normalno, posljedica svega toga je da naše obrazovanje, koliko god da je kvalitetno, ono je staromodno i ne uklapa se u svetske trendove i standarde. Eto, to bi bile neke tri najvažnije karakteristike. I u svakom slučaju pretpostavljam da i vi očekujete da, jel očekujete više novca ili očekujete više ažurnosti? Šta je tu važnije po vašoj pretpostavci? Nažalost, mi se trudimo godinama, evo 15 godina, da dobijemo više novca, ne mi lično, nego ali pošto novca neće međutim, biti? Međutim, ne. Dobro. To je nama jako žao, ne subjektivno, nego objektivno, jer bez novca ipak ne mogu da se sprovode promene. Ja ne bih pričao o reformama, jer kad čujem reč reforma obrazovanja, ja odmah znam da tu nešto ne valja. Ne trebaju obrazovanju reforme, nego trebaju stalne, potrebne su stalne promjene. Promjene, pa iz godine u godinu, što se na kraju krajeva i događa. Kojim tempom, kojim kvalitetom, to je sada sasvim drugo pitanje. Ali se događa. Znači, da zaokružim eto to u uvodnom delu, naše obrazovanje nije ono što se o njemu priča svaki dan u medijima, nego je čvrsto, jako i sposobno da se revitalizuje. Samo je potrebno u njega ulagati i ne smatrati ga
prekinuti jednom sa tom praksom da na govornici je ono investicija za budućnost, a u praksi je to trošak. Evo sad ćemo pitati predstavnika roditelja. Vaše dete je sedmi razred i znači to je neko osnovno obrazovanje. Iz perspektive ovoga što je gospodin Sokić govorio da je obrazovanje očuvano, šta kažu roditelji? Vi jeste u savetu roditelja i odlučili ste se uključite na taj način da prosto iz te pozicije nekako možda menjate stvari. Šta je najproblematičnije kao fokus koji vi vidite, makar kada je osnovno obrazovanje u pitanju? Pa mi smo baš konstatovali tako u raznim diskusijama koje se otvaraju među nama roditeljima i tim problemima s kojima se susrećemo, posebno sad na ovom klasifikativnom ispitu, i vraćamo se stalno na to da to ipak treba da bude osnovno obrazovanje i da deca zaista iznesu neka osnovna znanja kada izađu iz škole. Međutim, način na koji se ono do sad prezentuje, taj staromodan, uglavnom donosi jednu veliku količinu u kojoj oni na kraju, na završnom testu, imaju problem kada imaju zadatak razumevanja teksta, jer ih to niko nije učio, nije traženo da tako nešto najosnovnije primene. Tako da, takođe, individualizacija nastave bi bila potrebna, znači jedna motivacija da im se priđe na neki moderni i drugačiji način. Čini nam se da se to stidljivo pojavljuje, PowerPoint prezentacije, Nemačka finansira jezik od prvog razreda, recimo mi sad imamo dva jezika, zahvaljujući tim ulaganjima. Ali to je nekako više ambicija pojedinca nego što je stvar sistema. Tako je. I tu prepoznajete ljudi koji to, ako žele sebe da usavršavaju, oni će to i raditi, ako ne žele, čekaju da neko uvede to sistemski. I mislim da je to što ste vi rekli da je očuvano na neki način, to su prosto pojedinci, ljudi. Ljudi čine sistem i zahvaljujući nekom entuzijazmu i tradiciji, to nekako opstaje, ali je potrebna neka nova energija, neka interakcija na više. Dobro, ovdje smo dali jednu onako opštu dijagnozu, pa ćemo, ali samo na nivou opšte prakse, bez stručnog specijalističkog nalaza, malo šale, ali u svakom slučaju nekako tako dođe. Ali ono što je jako zanimljivo, pa ćemo nastaviti ovu priču gde smo mi kada je naš obrazovni sistem u pitanju, jeste mala matura. Kao što rekao, danas je održana konferencija za štampu u vladi, gde je još uvek aktualni ministar govorio na tu temu. I ono što svakako jeste novina, makar za njegovog mandata bila, jeste taj ispit završni koji će se polagati na jedan drugačiji način. Znači, osim srpskog i matematike, polaže se još nešto. Saopšten je još treći ispit, saopšten je kalendar. Ali da ja sad to vama ne bi prepričavala, pogledajte kako to izgleda, pa ćemo onda, evo, upravo gospodina Antonijevića, koji je također danas bio tamo, pitati o više detalje. Mala matura, veliki ispit za državu koja ga prošle godine nije položila. Po svemu sudeći, ovogodišnja mala matura bit će najteža do sada. Državi koja obećava da propusta neće biti, ali mnogo više đacima. Osmaci će prvi put rešavati potpuno nepoznate zadatke, a prvi put polagaće i kombinovani test. Sva tri testa na maloj maturi imaće po 20 zadataka. Srpski i matematika nosiće po 16 bodova, a treći kombinovani test vredeće 8 bodova. Od ovog testa đaci najviše istrepe, budući da će se na njemu provjeravati znanje iz čak 5 predmeta – biologije, istorije, geografije, fizike i hemije. Predviđeno je da svaka oblast ima od 3 do 5 zadataka, a pretpostavlja se da će raspored biti takav da obuhvati 5 zadataka iz biologije, 3 iz hemije, a po 4 iz istorije, geografije i fizike. Pre zvaničnog polaganja, koje je zakazano za 16., 17. i 18. jun, osmaci će imati i probno testiranje u maju. To znači da su pripreme već uveliko u toku. Za malu maturu učenici se pripremaju kod kuće, na privatnim časovima, u školi, ali i na nekim za to pomalo neobičnim mestima. Sala u kojoj zaseda Skupština opštine Zvezdara jedno je od takvih mesta. Privatna nastava košta bar 1000 dinara za dvočas, pa za dobre rezultate treba izdvojiti najmanje 30.000 dinara. Temeljne pripreme, radne navike i volja, možda je to recept. A ipak, i to ne znači da nema treme kod đaka, ali i kod roditelja. Da li je mala matura predstavljena strašnije nego što jeste? Pa mislim da ste u pravu, da je mala matura iz godine u godinu predstavljena mnogo strašnija nego što jeste. Podiže se visoka tenzija i deci i roditeljima i nastavnicima, tako da nikom nije lako. Ali ja smatram da
uz pre svega psihološku pripremu deteta, najpre u krugu porodice, zatim u školi, može sve to lako da se prevaziđe. Pritiska svakako ima, to jest tu je ta srednja škola, treba da se odredi taj životni put, a i eto, uz manju pripremu, to jest uz više rada, možemo sigurno nekako nešto da postignemo. Treba, naravno, sve zavisi od učenja. Planiram da upišem zubotehničku školu, to je nešto što me od uvek privlačilo. I imam prijatelje koji zaista hoće da se bave tim poslom iz detinjstva i idemo ka tom cilju. Posle 6 ili 7 časova đacima je teško da ostanu u školi, pa pripremna nastava u školama, iako besplatna, često nije popularna. Znam da se u nekim školama subotom realizuje pripremna nastava, koja nije baš tako posvećena, a od septembra meseca se realizuje. Dakle, i škole čine sve što je do njih, ali mislim da i ova naša aktivnost je onako jedna dodatna stvar koja prilično pomaže i deci i roditeljima. Ovde uvek gužva. Uvek je gužva. I radujemo se zbog toga. Mali maturanti donose velike životne odluke. Srednja škola nije obavezna, iako mnogi tvrde da bi trebalo da bude. Koju će upisati ipak ne zavisi samo od maturskog ispita, već i od uspeha u školi, ali i od konkurencije. Evo dakle, nije mala matura, nego je završeni ispit za sve učenike 8. razreda. Gospodine Antonijeviću, ove godine je zaista to je jedna novina i sad jedna roditeljka kaže da se više diže tenzija, ali s druge strane ono što smo mi nekako uspeli da iz nekakvih razgovora izvučemo, zaista su deca uplašena, a boga mi i roditelji, šta ih to čeka, jer to nije malo. To je 2 plus još 5 predmeta koje treba objedinjeno da kroz 3 testa da polažu. Pa moram da se složim sa koleginicom. Tenzije su stvorene u javnosti pre svega zbog prošlogodišnjeg dešavanja. I evo imali smo i slučaj, treba reći da je juče, mislim, izrečena presuda za tako nešto i da je, tako je, prvo okrivljena. Čini se osuđena na godinu dana zatvora, da su ostali učesnici krađe, testa osuđene neke uslovne kazne. 6 meseci uslovne. Da, dakle, oni su osuđeni faktički ne za delo krađe, nego za delo službene zloupotrebe službenog položaja, što je opet blaže delo, a dakle, utvrđeno je da su ukrali testove. I u takvim okolnostima od prošle godine mi imamo pre svega i povećanu tenziju javnosti koja, pre svega od roditelja, koja normalno utiče i na decu. One novine koje se ove godine tiču su pre svega ovog trećeg kombinovanog testa, ali on, kako vam kažem, nije novina. Imate za svaki probno testiranje kao i prošle godine, imate jednu pripremu dece. Dakle, ovaj završni ispit traje od 2011. godine, što smo i danas predstavili u vladi. I treći ili kompozitni kombinovani test iz fizike, istorije, hemije, biologije i geografije. Za ovu godinu opet, što zna i gospodin Sokić, jer smo bili zajedno na tim sastancima, je pre svega plod kompromisa u pogledu bodova ove godine, jer će nositi ove godine 16 za srpski ili maternji jezik, 16 za matematiku i 8. bodova za ovih 5 predmeta. Dakle, prvobitni predlog je bio 20 bodova za 5 predmeta. Sad će on dostići samo 8 bodova i važiće za ovu godinu. Mi s jedne strane imamo problem kako da i obrazovnoj javnosti i ono što je posao u ministarstvu, provedemo jedan projekat iza koje stoje i svi naši partneri iz Europske unije i kroz projekat i kroz zakonska rešenja i kroz pravilnik i kroz priručnike i kroz pominjanje PISA testiranje i kroz Teams i ostalo. I onda kad treba da sprovedemo jednu, ovo je samo jedna od mera obrazovne politike u državi, onda se pokazuje da u javnosti nisu baš svi spremni da do kraja sprovedemo nešto tako. S te strane, probno testiranje ove godine će biti 9. i 10. maja u petak i subotu. Ali s druge strane kažu da su tada, pogotovo za najbolje đake, najveći broj takmičenja je upravo tog datuma. Pa nije problem to što je najveći broj đaka. Najveći broj đaka ne može biti nikako. Dakle, reč je o jednom delu đaka. Mogu da vam kažem najboljih, a njih u odnosu na broj đaka od 70.000 je nekih 1150-1200. I za sve te učenike mi smo i uradili preporuku da se svi ti učenici koji idu na republička takmičenja u subotu koje se održavaju,
zbog takvog kalendara ide u svakom slučaju na takmičenja da će škole sledećeg vikenda ili sledeće nedelje za te učenike dodatno organizovati probni test. I to nije zaista, to zaista nije nikakav problem i to smo imali i ranije godina. Dakle, za te učenike koji će tog dana biti na takmičenju, škola će organizovati probno testiranje. A šta je najveći problem sada? Da li to što deca nisu do sada, pošto da, kad se kaže da li je spremna, da li su spremna deca, da li je spremna država, da li je spremna država, treba da obezbedi sve uslove. Znači, rekli ste da će to biti bezbedno. Videla sam da ste rekli da će biti formirane čak dve komisije, neće biti samo da, jedna. To je novina. Imaćemo ove godine Republičku komisiju za sprovođenje završnog ispita u odnosu na prošlu godinu i Republičku komisiju za upis učenika u srednju školu. A što je to bitno? Pa bitno je da bi pre svega i odgovornosti i tehnički deo odradili mnogo brže i kvalitetnije nego što je to bio slučaj ranijih godina. Dakle, ovo je veliki posao. Dakle, ovo zaista jeste zato veliki... Zato da si pitan, jesu li spremni zaista jeste veliki posao treba, i treba ga organizovati... Šta je trebalo nastavnici da rade sa decom? Znači, je li trebalo da ih spremaju na jedan drugačiji način? Evo, opštine su se organizovale, pa imaju ove neke po školama organizuju, u stvari u opštini. Ovo, mi smo Zvezdaru snimili jer znam da tamo postoji, organizuju pripremnu nastavu za, u stvari, za prijemni ispit, ali mislim samo za dva predmeta, ne za svih ovih pet. Koliko je to sad tenzija deci, je li to normalno? Ili je sad ipak to onako malo suviše da sad, ili to mora? Znate šta, škole su, kao i svake godine, one organizuju tu nastavu za učenike u okviru svojih mogućnosti, dakle na različite načine. Vi imate vrlo profesionalne, kompetentne prosvetne radnike koji to rade godinama. Imate one koji su to započeli u prvom polugodištu, imate one koji su sad započeli u drugom polugodištu. Imate obavezu da oni održe časove pripremne nastave, da pripreme te učenike. Koleginica, sad neko ko je imao smaka, ako je on postigao vrlo dobre ili odlične rezultate tokom školovanja od petog, od šestog do osmog, što se računa rezultat, njemu u svakom slučaju neće biti potrebni dodatni časovi. Za onog koji nema odgovarajuće rezultate, koji misli da će na završnom ispitu nadoknaditi sve ono što nije uradio u prethodnom školovanju, teško može da bude organizovano i 100 i 200 časova. Znate, vi na taj način vi možete da popunite neke takozvane rupe kod svog deteta. Ali ako nemate kontinuitet u učenju, onda ćete malo šta uraditi. Pripremna nastava u školi treba da im pomogne i najbolje je da oni kod kojih su i slušali predavanje i učili i radili, radi im tu pripremnu nastavu. To je s jedne strane. S druge strane, ako mislimo da sprovedemo ovu jednu od obrazovnih politika, dakle jednu od mera, onda moramo da je sprovedemo da bi ono istraživanje PISA koje je posljednje dalo rezultate kako je dalo 2015. Treba da donese neki bolji rezultat. Ove godine neće biti PISA testiranja, koliko sam videla nema para za to. Ne, bit će PISA testiranja i ove godine. Mi smo imali samo jedan problem zbog sprovođenja zakona o javnim nabavkama. Da, i uče bilo u novinama, tako da sam videla da izjavu neku. Razne stvari pišu, ali vam kažem, dakle, PISA testiranje će biti 2015. Mi smo u stalnoj komunikaciji sa OECD-om iz Pariza i sa odgovornima za taj posao. Mi ćemo probno testiranje sprovesti i u maju mesecu putem slučajnog uzorka, kao što je to bio ranije slučaj. Dakle, mora i treba. I sad ovde mi se otvara pitanje, znam da se vi u institutu ne bavite konkretno malom maturom i ovim što je sad, ako čujemo da je to samo jedna od obrazovnih politika koju je neophodno sprovesti i da u okviru ovih pregovora Evropska komisija treba negde u septembru da oceni kakvo je to naše obrazovanje i da vi morate se prilagođavati, a s druge strane kad god idete jedan korak napred ili negde, onda i postoje te blokade. Zašto je to tako? To je zato što deca u suštini kroz to osnovno obrazovanje ne uče kako bi trebalo, znači nemaju kontinuitet ili je to kampanjski, ili je to razlog, ili je razlog zato što deca ne dobiju dovoljno znanja ono koje bi trebalo da dobiju, nego su nastavnici takvih pa se roditelji s pravom plaše. U čemu je suština ovolikog otpora? Jer zaista otpor postoji i strah je ogroman, da neće uspeti da tamo moraju sad da sede i da bubaju do juna, ko zna šta sve moraju da nauče i roditelji se s pravom boje da deca neće uspeti da to sve objedine i završe kako treba. Pa ja bih rekla i jedno i drugo. Znači, ako gledate sad završni ispit i toliki akcenat, toliki fokus cele države na završnom ispitu, daj Bože da je toliko bio jak fokus na celom procesu koji treba da dovede do završnog ispita. Da je javnost, da su kreatori obrazovne politike, da su instituti, naučna zajednica, roditelji, nastavnici, svi podjednako zainteresovani, da posmatraju, prate i unapređuju
sami sebe i tako daju doprinos kvalitetnom nastavnom procesu, onda mi ne bi došli ni u situaciju da ovoliko bude praktično krizna situacija kada je u pitanju jedan završni ispit koji bi trebalo da pokaže osnovna znanja i veštine, neophodno je da se ide dalje u školovanje. Mm-hmm. Pogotovo srednja škola koja bi trebalo da bude obavezna mm-hmm. i koja je u razvijenim sistemima obavezno obrazovanje. Kada sam rekla oba faktora, znači i to da, kako ste vi to rekli, da li je to zato što se tokom godine ne radi, da deca nisu dovoljno se pripremala, prosto da je ili kampanjski. Ili godina, pošto je to stvar... Godina, da. U stvari godina. Da je prosto to kampanjski, pa ste rekli i da je, da li je moguće i to, odnosno da li je moguće da je to što nastavnici ne daju, ne posreduju dovoljno kvalitetna znanja. Tu onda imamo i kvalitet nastavnih planova i programa, nastavne metode, sve ono znači što čini nastavni proces kao odgovorne faktore da to bude što kvalitetnije. Mi onda imamo jednu ovakvu situaciju. Mm-hmm. Znači ja bih negde tu sada kao istraživač u obrazovanju izdvojila jedan faktor kao veoma značajan i veoma uticajan kad je u pitanju kvalitet nastavnog procesa, a to su nastavnici. Mm-hmm. Ne bih bila spremna da kažem da je sva odgovornost na njima i mislim u suštini da to u kakvim uslovima rade, pritom ne mislim pre svega na materijalne uslove, da je prosto herojsko delo kako oni izlaze na kraj sa svim što treba da urade. Mm-hmm. Jedna od neminovnih stvari koja zahteva mnogo ozbiljno i složila bi se sa gospodinom Sokićem, nikako ne reforme, naročito ne reforme s vremena na vreme i to onako iznenadne, kao što je iznenadno ovo sa malom maturom, taj, u stvari sa tim testom, da odjednom takozvane nauke ulaze u fokus za ispitivanje na završnom testu. Bilo je reči o srpskoj, ja sam sad čula to, srpski matematika i sad nauke. Znači, ta neka iznenađenja i ti neki prelomni trenuci, reforme zamišljene veoma ambiciozno, sa kojima su najmanje u suštini upoznati osnovni akteri u obrazovanju. Mislim da je trebalo da se najavi pa za neke 2-3 godine kao što Absolutno. Je bila najava, pa tek Absolutno. Onda da se primjeni, zato što ovo zaista šok jeste za ovu generaciju, imajući u vidu kako je prošlo sve prošle godine. Znači, i to je jedan, s jedne strane taj strah i strepnje. Faktor strane... iznenađenja ne bi trebalo, ne bi smelo da upotrebim taj izraz, ne bi smeo da bude... prosto prisutan u jednoj tako ozbiljnoj oblasti, jednoj praktično najvažnijoj oblasti za svaku državu. Ona država koja je prepoznala da je obrazovanje, da su vaspitanje i obrazovanje strateški cilj jedne države, njenog razvoja, ta država je uspela. I tu imamo primer nekoliko država u svetu koje su to jasno pokazala. I ne samo na tim završenim testiranjima, nego uopšte u kvalitetu celog procesa. Mm-hmm. U svakom slučaju, faktor iznenađenja je nešto sa čim će... Faktor iznenađenja ne i reforma, i reforme korenite ne. Mm-hmm. Svakako ne. Gospodine Sokiću, evo, od kako je počela se primenjuje ovaj završni ispit, pa vi ste dugo u prosveti i znate kako to funkcioniše, je li to daje bolje rezultate kako vam deca dolaze, s obzirom da oni objedine ono gradivo, prosto polažu nešto, nekako sve to nauče, pogotovo sad kad se tu ubaci još ovih 5 predmeta, je li to bolji način da oni uđu kvalitetnije u srednju školu ili je ovo samo jedna od stavki koju, eto, mi primenjujemo zato što bi trebalo da je primenjujemo i jedna od tih, ja ću reći kozmetička promjena, mada možda i nije, nikako, možda i važno. Nikako. Ja mogu da, to me niste pitali, ali ja bih mogao da ste me pitali, da istaknem odmah 20 zamjerki Ministarstvu prosvete šta sve nije učinilo. Ali pošto ste me pitali ovo, ja moram da kažem da je taj završni ispit za osnovnu školu fundamentalni uspeh našeg obrazovanja u ovoj deceniji protekloj i u ovih par godina iza. Sad će se iznenaditi svi gledalci koji očekuju da ja kritikujem, samo kritikujem hoću, drage volje. Ali mi kada iz foruma gimnazija kritikujemo, mi kritikujemo u želji da napravimo bolji sistem. Setimo se unazad 15 godina da su se testovi prodavali na zelenom vencu i koje kuda po celoj Srbiji. Kakva je to bila, da vas nije bilo preko interneta tad? Sad. Do skora bilo je svačega. Tako da smo mi došli za 15 godina u jednu situaciju da je prošlogodišnji skandal postao skandal i to je trebalo da bude skandal. I došli smo do tog nivoa da kad se tako nešto desi, neko mora da ide godinu dana u zatvor. Dobro, i ministar podneo ostavku? Nažalost, ministar nije podneo ostavku jer on je bio iza celog tog procesa, on nije shvatio
da treba moralno da podnese, a ne da li je kriv ili nije, ali to nije bitno sad. Bitno je da smo došli dotle, da smo prvo doneli kompetencije za naše male đake, znači standarde kompetencija za učenike osnovnih škola, što znači šta on treba taksativno u 4000 tačaka da zna. U proseku, to znači normalna raspodela, pa 10% ovamo, 10% tamo. Znači svaki osnovac mora da bude isporučen i u mašnicu uvezan i on ima ta znanja. Došli smo do toga pre 4 godine. Šta znanja realna? Ja vas pitam prosto... Realna, to je urađeno. Jer pazite, kad se leči obrazovni sistem, najbolje da se leči od početka, znači od osnovne škole. I to je postignuto, eto, došli smo do tog završnog ispita. Završni ispit je, ponavljam, najveće delo, je li tako, obrazovanje u Srbiji, iz prostog razloga što, koliko god da su, ne slažem se da su nastavnici heroji, oni jesu, ali to više nema nikakvog smisla, nema Vujića više, mora da postoji sistem, a to što postoji 20% nastavnika koji stvarno jesu heroji, ja ne bih ih nazvao tako, iz prostog razloga što onda gubimo suštinu i moramo da gradimo sistem, a ne da gradimo heroje. I ka tome ide svako nacionalno obrazovanje u svetu, da ne zavisi od ličnosti baš toliko. Normalno, ostaje ono čuveno, onaj čuveni kontakt i autoritet znanja i ljubavi i obrazovnog i vaspitnog, ali to treba bude osnova. Sve drugo trebalo bi da izgradi sistem. Sistem je, ukoliko nije ništa drugo izgradio, izgradio u osnovnoj školi završni ispit, izlečio osnovnu školu. Prvo od prepisivanja. Drugo, od sledeće pojave, sada ćemo moći da uporedimo kakav je uspeh učenika u 8 godina školovanja sa njegovim uspehom na maturi. I doći ćemo do katastrofalnih rezultata da se učeniku poklanjaju 2 ocene. U kom smislu? Koje? Od 1. do 8. razreda. Mi ćemo sada moći da razlikujemo škole kod kojih je završni ispit kod učenika, opet statistički gledano, jako blizu njegovom uspehu u knjižici. I moći ćemo da razlikujemo škole kod kojih to nikako nije slučaj. Pa, nego im je uspeh u knjižnici. Ja mogu da se hvalim malo. Forum gimnazija je isterao mečku iz rupe i sada cela javna srpska zna da u ovoj državi postoji 14% Vukovaca. Gospodin Antonijević je bio prisutan kad je on tvrdio, ja se osuđujem da to kažem, nije ništa strašno, da ima 1,5%. Kad smo kod ministra bili zajedno, znači 14%. Vi ste tražili da se Vukovci... Mi smo tražili da se ukine, da bi je spasli od svih onih koji Kobajagije brane. Da. Razumete? I mislim da smo uspeli. Ne samo mi, ima tu još drugih aktera, kao što ste i vi, i roditelji, i institucije razne. Znači, pa i Ministarstvo prosvete je to shvatilo. Pa sada ne krije taj parametar. A to je mnogo važan parametar. Znači, ovaj ispit, da se vratim na ovu priču o završnom ispitu, ovaj završni ispit će pokazati ko su ti Vukovci i kolika je njihovo odstupanje od broja bodova na ovom završnom ispitu, uz dodatak da smo za ovih 6-7 godina stalno pozivajući i roditelje i javnost da ne sme da se prepisuje, što je opet Ministarstvo prosvete razumelo, doduše mnogo kasno možda po našem shvatanju, ali je razumelo, vi danas imate rigoroznu kontrolu na tom završnom ispitu, u koju učestvujemo i mi, nastavnici. Jel mislite da bi to bilo dobro i za srednje škole? Znam da je to jedan od ovih... Pa idemo dalje. Da je to da je važno... Tako se leči sistem 30 godina, a nikakve reforme. Mogu li ja? Osećam se prozvanom. Kada sam rekla nastavnici heroji, mislila sam, odnosno možda nisam završila rečenicu do kraja, mada mi se čini da jesam, da postoje nastavnici koji su heroji u tom smislu, koliko kvalitetno, zahvaljujući sobstvenom entuzijazmu, želje da se usavršavaju i tako dalje, uče i razvijaju se uprkos sistemu koji je devastiran. Da budem krajnje kategorična. Ali pretpostavljam da je to lična stvar i da prosto čovjek gde god se nađe... Ali svakako se slažem da ne bi smelo nikako da bude na nivou očekivanja države da individualni, odnosno da pojedinci, zahvaljujući tome što su vredni, entuzijasti, odgovorni, svoj posao, svoju profesiju shvataju ozbiljno, jer ona je krajnje ozbiljna, najozbiljnija, da se da podsticaj za razvoj mladom čoveku, detetu, da se od njega napravi obrazovan, vaspitan čovjek. A da zavisite od nečijeg entuzijazma. Jasno je šta je poenta. Od toga vi ne možete. Vi imate 20% takvih heroja. Ali i onda ih zamerate. Manje. Mnogo manje.
Ali ono što ja vidim kad radimo kao naučni saradnici Instituta za pedagoške istraživanja, mi realizujemo seminare za profesionalni razvoj nastavnika. Vi vidite u grupi od 28 do 30 nastavnika. Vi vidite 2-3 nastavnika koje su izvanredna. Ja mislim da zahvaljujući njima ovo obrazovanje postoji, kako ste vi to rekli, očuvava se. Ono što je najvažnije, ja se izvinjam Danijela, prosto moram da završim tu celinu, to je da je sistem profesionalnog razvoja nastavnika u takvom stanju da i ovo malo nastavnika, što su heroji u svom poslu, je prosto neverovatno da postoje. Gube korak. Ali to ćemo, imamo sledeći prilog koji će, pa sam mislila da tu priču o tome šta sve treba menjati nastavimo posle toga, nego samo da završimo ovo oko male mature i roditelja koji su u osnovnoj školi. Sad kad ste čuli argumente ministarstva, kada čujete šta kaže naučna javnost, kad čujete šta vam kaže neko kad vaše dete treba da ide u srednju školu, a znate šta pričaju roditelji. Šta je suštinski problem u tome što se sad uvodi taj treći test i odakle ti toliki strahovi? Prvo, strah od nepoznatog, mislim, uvek postoji. Znači, činjenica da se to nikad pre nije desilo i da će prvo našoj deci da se desi je polazište straha. Znači, svi su u strašnom strahu što će to baš njima da se desi i to je onaj sindrom prvih mačića. A drugi su praktični problemi, kao što je, na primjer, ova divna stvar da imamo mogućnost da deca dobiju besplatne udžbenike, na čemu smo beskrajno zahvalni kao roditelji, ali deca te udžbenike vrate na kraju godine. I sad vi dolazite u osmom razredu u situaciju da nemate te udžbenike od petog do osmog, to je strah broj dva. Znači, to roditelji stalno ponavljaju iz kojih će udžbenika da uče deca. Aha. Onda nas uveravaju PP službe i direktori, pa pojavit će se neke zbirke, a još se nisu pojavile. Znači, iz čega će deca da spremaju? Koji su to modeli? To još nije napravljeno. Tako da ima puno tih nejasnih faktora i automatski se pravi atmosfera za šum, zbrku i strahove. Vidite samo sa jednom razlikom što su nam se zbirke zadataka za pripremu pojavile u januaru mjesecu ove godine. To je jedna od mera. Dakle, i su se pojavile za sva tri testa? Normalno, za sva tri testa su predstavljeni sa 40% više zadataka nego što je bilo prošle godine. Mi, još jednom ponavljam, mi smo kao društvo, kao javnost, prilično nespremni kad treba nešto da uradimo reformski što se od nas traži i deklarativno smo za to kako to izgleda u nekoj drugoj zemlji pa upoređujemo se s nekim uređenim zemljama, ali kad to treba da uradimo kod nas nismo baš tako spremni i utržni da to sprovedemo do kraja. Je samo pitanje redosleda i načina i brzine. Upravo sam to htela da kažem. To su, da li su deca u šoku? Kako u šoku? Zašto je bili u šoku? Morali ste 1. septembra, to je ono što... Pa dobro, morali smo mi što šta. Dakle, ja kao predstavnik pre svega ministarstva, ja ni u jednom trenutku ne bežim od svoje lične odgovornosti i odgovornosti ministarstva. Naprosto, vi morate da znate da je to jedan od velikih poslova u jednom opterećujućem sistemu koje svaki godin opterećuje sve manji broj dece koje se rodi, pa samim tim i učenika, do svih segmenta i osnovnog, i srednjeg, i visokog, gde naprosto imate toliko problema da svaki godin imate manji broj učenika, pa imate višak zaposlenih, potencijalnih, pa onih sa nepunim fondom časova, da se pritom trudite da niko od njih ne ostane bez posla, da onda u tolikom obimu, u tolikoj količini posla naprosto ne možete na najkvalitetniji način u svakom času da se bavite rešavanjem tih problema. Tako i završim ispitom. Ja sam vam namerno poredio sa PISA istraživanjima koje su izazvali određenu pažnju javnosti, nismo napredovali. Tačno je da nismo napredovali. Ali za nas nije bitno, kao što je rekao gospodin Sokić, ovi rezultati završnog ispita. Mi imamo neki prosek od 13-14 bodova 2011-12, 2012-13 i srpskog i za matematike. Dakle, 13-14. Nego šta li će? Pa mi ne znamo sad da li će oni biti sad 17, ili će biti 10. Ali svaki podatak do koga dođemo na ovaj način, kao i ta tabela od 2011. godine, svaki taj podatak je dragocen da vi preduzmete neku meru, neki korak uz ovo što kaže Slavica, bez toga, bez tih podataka, statistički ne možete ništa da uradite, da preduzmete da vratite sistem na pravo mesto. Znači, suština je da priznate grešku možda u koracima, ajde tako da kažemo, i brzina i da je trebalo, ali suština je ne to koliko će deca da pokažu rezultate, nego šta ti rezultati na što ukazuju. Jasno.
A ti, aha, izvolite. Ali malo pre sam isto pomenula, znači kriterijumi koji se traže od dece na završnom ispitu nisu usklađeni sa načinom prezentovanja gradiva u dosadašnjem školstvu. Ja verujem da će biti, ali upravo to što ste rekli, redosled radnji je krenuo od završnog ispita i mi očekujemo da će se on primeniti i kako na... Kako mislite da nisu usklađeni? Šta znači, to znači? Znači, ako je školstvo zasnovano na memorisanju, pretežno, ogromne količine činjenica, gde se ne traži toliko razumevanje i povezivanje. Mi smo sad imali, recimo, divnu situaciju preko nemačkog, rađena je ista tema u istoriji i geografiji, pad Berlinskog zida. To je nešto novo. Znači, te stvari se pojavljuju, ali polako i stidljivo. A na završnom testu od dece traže vrlo osnovne stvari. Razumevanje teksta, suštinsko jedno znanje. A deca su naučena, trenirana da puno pamte, puno informacije ne moraju toliko da misle svojom glavom koliko da uskladište veliki broj informacija. Tako da taj način usvajanja znanja treba da bude približan tom koji se traži na završnom testu i koji je u redu, skroz u redu, ali negde nam se čini, nama roditeljima, o tome smo dosta razmišljali, da je on negde primenjen iz nekih savremenijih sistema gde se to obrazovanje više interaktivno usvaja, više je prilagođeno samoj deci. Kod nas imamo situaciju da je moralo doći do sažimanja odeljenja, povećanje broj dece u odeljenjima. Samim tim je kvalitet nastave pao, ispitivanje pada na pismeno, uglavnom, na određen broj ocena, kako se zalomi, da li deca dođu i tako dalje. Nema... Tu ste dali sad dobar šlagru zato što sam našao neki podatak da nam je svako treće dete funkcionalno nepismeno, što podrazumeva upravo o čemu govorite. Znači, jesu oni pismeni, znaju da čitaju, pišu sve to, ali kada im se postavi pitanje, oni ne razumeju šta se od njih traži. E, to je ta neka interaktivnost i upravo ono o čemu govori naš sledeći prilog, sa kakvim znanjima deca izlaze iz škole i je li tu suština celog problema, promena pristupa, načina kako treba učiti i šta treba učiti. Ajde to da pogledamo pa da nastavimo. O obrazovnom sistemu u Srbiji dosta se polemiše. Kritike pljušte sa svih strana, a ideje na rešenja sa zapada neprestano pristižu. Direktori imaju predloge, vlada usvojila strategiju obrazovanja, a u Nacionalnom prosvetnom savetu su rekli loša finansijska procena i nerealno kratki rokovi dati su za sprovođenje iste. Šta možemo od svega toga očekivati do 2020. Đaci ne brinu mnogo o tome i uživaju u najlepšem dobu. Raspust je gotov, učenici se vraćaju u svoje klupe i spremni ulaze u samu završnicu školske godine. A da li su zadovoljni onim što uče u školi ili kao i većina misle da uče stvari koje nikada neće upotrebiti u životu? Da ne moram da učim, izbacila bi matematiku. Meni se svi predmeti podjednako sviđaju. Ima nekih predmeta koji nam zaista neće trebati u životu, ali eto, mislim, mora da se uči, ipak ja bih izbacila neke predmete. Ne trebamo da budemo onako skoncentrisani samo na jednu oblast. Jer u životu imamo puno raznih situacija i treba će nam što opširnije znanje. Svako dete može da uspe ukoliko imate obrazovni sistem koji je pravičan za različite učenike. Ukoliko umesto takmičenja negujete saradnju, iako nastavnici i škola imaju autonomiju u kreiranju plana i programa. Odgovorio je profesor dr. Pasi Salberg na pitanje koje su to lekcije koje Srbija može da nauči od Finske. Direktori osnovnih i srednjih škola zadovoljni su uspehom svojih đaka, ali nažalost ne mogu isto reći i za obrazovni sistem. Sistem ocenjivanja je degradiran. Zatim imamo situaciju da je poljuljan autoritet i škole i nastavnika. Imamo učenike koji su nemotivisani, na primjer, za rad. Pa onda kad zagusti mama i tata će plati neki privatni čas, pa će dete tu naći neko rešenje da dobije samo tu peticu. Gradivo treba da se smanji, niti ono i dalje preobimno i nedovoljno prilagođeno učenicima. A i dalje su znanja nedovoljno funkcionalna i prosto rečeno neprimenljiva. Broj izostanaka nekako raste od prvog ka četvrtom razredu. Logično je da maturanti već negde u decembru u principu znaju šta će da upišu i onda ružno je reći kalkulišu na neki način i uz sve te obaveze
i kalkulišu. Povećanje broja visokoobrazovanih, veća vaspitna uloga škole, obrazovni profili usklađeni sa potrebama tržišta, velike mature i druge novine koje predviđa strategija razvoja obrazovanja do 2020. godine i dalje su samo pusti snovi. Da li u Srbiji postoje uslovi i sredstva da bi se primenila neka od rešenja iz strategije po uzoru na zemlje zapada? I još važnije, da li postoji volja za takve promene? Može, ako ova država bude imala pare da odvoji i jedna dobra sredstva koja će morati da se upotrebi. Nama su potrebni više izbornih predmeta. Vi morate da imate dobrog predavača i nastavnika koji će znati da odvoji bitno od nebitnog, da nauči učenika da razmišlja i da primeni ono znanje koje stekne. Ako škole moraju moliti za pomoć da bi slale decu na takmičenja, ako se đaci školuju za zanimanja kojima se više niko ne bavi, a nastavnici ih nauče da pravilno primenjuju znanje, zašto nas onda čudi sve veći broj dece koja odlaze iz Srbije kako bi školovanje nastavili u inostranstvu? Dok svi pričaju o strašnim reformama u obrazovanju, generacije se smenjuju i sve je teže zadržati male genije u našoj zemlji. Evo ovde već komentarišemo sam prilog, ali gospodine Antonijoviću, ono što je svakako pitanje ključno, sa kakvim stvarno funkcionalnim znanjem deca izlaze iz škola, s obzirom da recimo služba za nacionalno zapošljavanje ne prepoznaje 130 profila koji se obrazuju u srednjim školama i recimo to kao kad vi imate za nešto ste osposobljeni, da li vi znate neko ko se bez problema zapošljava posle završene srednje škole? Evo sad već pričamo o srednjoj školi, osnovno je nešto što osnovno moraju da nauče, onda ih vi obrazujete. To je već obrazovni sistem koji nekako morate da dete obrazujete da može nešto da radi, ako nije za fakultet. Na početku sam najavio dakle, i te korenite reforme, pre svega, bez obzira da li ko neko voleo reč reforme, ali ajde, kažemo, promene koje treba da doprinesu, pre svega, smanjenju nezaposlenosti mladih. Kod nas taj podatak još nije tako visok kao što je reč u Španiji ili u Grčkoj. Na primjer, koje su članice Evropske unije. Međutim, podatak da je 132, mislim, obrazovna profila koja ne prepoznaje Nacionalna služba za zapošljavanje je zaista zabrinjavajući, blago rečeno zabrinjavajući, da školujete neki kadar koji kad završi neku trogodišnju ili četvorogodišnju školu dobije odgovarajuću diplomu ili uverenje s kojom faktički ne može ništa. Šta to znači? Dakle, vi imate obrazovne profile koje srednjoškolci više ni ne prepoznaju, nisu im dovoljno atraktivni i zanimljivi i reč je uglavnom u posljednjih nekoliko godina o nekim metalskim obrazovnim profilima iz oblasti rada metalstvo ili tekstilstvo, kožarstvo. A što se to ne ukida? U koje vreme je potrebno da neko kaže ljudi, ovo ne funkcioniše? Je li to zbog zaposlenih? Nacionalni okvir kvalifikacije je jedna od mera koja treba da vam pokaže šta u zemlji, šta su potrebe zemlje, šta su potrebe privrede. A kojim tempom to ide? Koliko godina je potrebno da prođe da bi... Vi ne možete da obrazujete jednu generaciju, dakle mora da prođe neki ciklus, mora da prođe najmanje 3 ili 4 godine. Vi ne možete da napravite nastavni program osim za obuku, ako želite neki obrazovni profil koji sutra neki strani investitor želi da otvori kako dođe u Srbiju, pa mu treba određena struka, ne znam, elektro, zavarivač ili neki monter ili neki tehničar u automobilskoj industriji itd. Vi to možete da rešite obukom koja traje 3 do 6 meseci. Ali ako pravite jedan obrazovni sistem, dakle mora traje najmanje 3 godine ili 4 godine. Mi smo imali oglede koje su trajali 9, 11 i 12 godina. Oglede. Dakle, one obrazovne profile koji su bili ogledi. I šta se desilo? To su prosto upropaštene generacije, pogotovo ogledi koji su bili neuspešni, pretpostavljam. Da, ali s druge strane, mi moramo jasno i uvek treba pričati vrlo, vrlo otvoreno da bi to pre svega i obrazovna javno znala. Vi imate interesovanje mladih ljudi, tih srednjoškolaca, za one obrazovne profile koji u perspektivi u budućnosti neće doprineti njihovom zapošljavanju. Dakle, da li je to u svakom pogledu sve više ovih ekonomskih smerova, bankarskih, komercijalnih, menadžerskih, za čime uopšte ne postoji potreba, s druge strane imate podatke nacionalne agencije, naše nacionalne službe za zapošljavanje, koja vam kaže da su vam tražena
zanimanja, nedostajuća zanimanja, varioca, pekara, kuvara, za koji na tržištu ne postoji dovoljno interesovanja, imate klasičnu, jedan nesklad, u najmanju ruku, nesklad između potrebe na tržištu jedne zemlje koje su evidentne na birovu Nacionalne službe za zapošljavanje i onoga što je interesovanje tih mladih ljudi. Sigurno je da je jedna od mera kojom to može da se reši obavezno srednje obrazovanje, ali pre svega i GIZ kao jedan od projekata, mi smo malo čas pričali o tome, o profesionalnoj orijentaciji, treba da doprinese da učenici počnu da razmišljaju na taj način, da sutra uče neku školu. Znaju šta ih čeka. Šta ih čeka i da uče nešto što će moći da im doprinese da se zaposle. E sad recite mi, očigledno je da tu interesovanje za neke profile je veće, za neke manje, ali tu, ko treba da napravi tu, ne možete vi dozvoliti da se sad, ne znam, napravi 20 odeljenja nečega za što su deca zainteresovana, kad sutra, sad ne govorimo o fakultetima, ali znam fakultete gde se zaista školuje mnogo kadra za koje fakat neće biti posla. Prošle nedelje sam radila emisiju o vojsci, pa znam kako to kod njih funkcioniše. Znači, oni tačno školuju kadra onoliko koliko im treba. Imaju politiku. I vi možete imati želju koliko god hoćete. Ako upadnete u određenu kvotu, upali ste i možete da se školujete i da završite. E sad, na kome je to? Vi dajete podatke državi, država treba da donese odluku. Kako taj, tu nekako neki nesklad postoji? Ili je to sva slobodna volja da može da uči ko šta hoće, pa... Jedan od primarnih zadataka kreatora obrazovne politike jeste da dovede u vezu tržište rada sa profilima, odnosno sa školom za koju će se obrazovati oni naši mladi koji će postati građani i zaposleni na tržištu. Ja mislim da sam bila jasna. Znači, za to postoje takođe istraživanja, vrlo ozbiljna, vrlo zasnovana, unazad, pa ja mislim, barem 25 do 30 godina. Opet se vraćamo na onaj problem da je ono što postoji, kako bih ja rekla, u bazi podataka, istraživanje u obrazovanju, prosto ne ugleda svetlo dana. I da li je ministarstvo samo, da li su još neki faktori, da li prosto treba da sednemo zajedno i da osmislimo mehanizme kako da se povežemo, ta veza definitivno bez nje ne može. To je upravo jedan od kritičnih momenta. Da mi 55 godina kao Institut za pedagoška istraživanja istražujemo sve ove fenomene i upravo smo i sad čuli. Postoje monografije, postoje članci u časopisima naučnim koji su produkt rada naučnih saradnika instituta u kojima se još 60 i neke godine jasno ukazivalo na to da je misaona aktivizacija učenika toliko minimalna, nula, da su praktične veštine nezastupljene u nastavi, da se forsira u našem obrazovnom sistemu neka vrsta elitističkog opšteg obrazovanja koje, sad smo došli do toga, je najmanje potrebno. Stigmatizovani su učenici i generalno su stigmatizovane škole za strukovno obrazovanje. Naši učenici niti u osnovnoj školi, pominjamo finsko obrazovanje, možda smo ga pominjali, možda nismo, gde deca uče vrlo jednostavne svakodnevne praktične veštine. Jako puno je to zastupljeno u nastavi. Kod nas se to ne dešava dok deca ne odu u strukovne škole. A i tamo vrlo malo. A tamo, zamislite, apsurda, praksa je veoma malo zastupljena. Pogotovo ona ozbiljna praksa koja ih priprema za buduće zanimanje. Znači, zaista nelogičnosti, nepovezanosti ključnih aktera u obrazovanju, neslušanje jednih drugih, nekonstruktivna saradnja, ili izostanak saradnje, kako god hoćete. Mislim da sam na početku negde čak i rekla da nije to, ne verujem da je nečija zla namera ili striktna namera da uništava obrazovanje, ali kao da tu nešto ne funkcioniše. Postoje instituti, postoje ljudi u ministarstvu, verovatno i postojali su i postojaće, verovatno kogod da bude tu koji zaista imaju. Ali taj nesklad sa onim što imamo u praksi i vi dođete, evo pominjan je finski model, znači daje najozbiljnije dobre rezultate, koji ima jedan model, imate južnokorejski model koji daje takođe jako dobre rezultate i gde nije novac presudan. Pominjali smo pred emisiju, pa ću ja ponoviti, pare u Sjedinjenim Američkim Državama koji ima najveći budžet za obrazovanje, ali nekako tu nema tih rezultata. I sad dolazite na to da u suštini mi imamo ozbiljan problem da deca stvarno ne izlaze sa funkcionalnim znanjima. I da je nešto na čemu se stvarno mora poraditi. Jesu li nastavnici krivi koji ih je
jako puno sa malim fondom časova, nisu zainteresovani jer nisu motivisani. Male su, svima su male plate i onda u tom mnoštvu to se razvodi i niko nije zadovoljen. Ne bih hteo da skrećemo temu na finansijske uslove. Ne. Evo zašto? Zato što je ovo vrlo ozbiljno pitanje. To je kao kad biste pitali vozača 27. G zašto vozi baš tuda, a ne vozi na neku drugu stranu. Znači, mi smo izvođači, koliko god bili kvalitetni ili ne. Ovo što ste vi rekli je jako bitno, međutim nije dovoljno za razumevanje celog problema. Mi stalno pominjamo tržište rada. Kod nas tržište rada je toliko zakrečeno da mi ne možemo. Obrazovanje ima jedno od olakšavajućih okolnosti da ne ume da napravi kadrove za tržište rada koje praktično ne postoji. To je olakšavajući moment za Ministarstvo prosvete. Ali ja ne bih krivio, Ministarstvo prosvete sve kreće od društva i od države. Država je ta koja treba da kaže, pa mi imamo urušenu privredu. Ali mi moramo obrazovanje zarad obrazovanja. Šta to znači da je obrazovanje investicija? To ne znači da će svi da se zaposli. To znači da će nivo nacije da se podigne. Imao posla, nemao posla. Postavlja se pitanje, zašto se ne simulira model? Ne treba se simulira u nekom kompjuterskom smislu. A može i to. Ajde da sednu 50 nacionalnih prosvetnih savjeta i da kažu, pretpostavimo da smo Slovenija, pretpostavimo da smo Austrija, pretpostavimo da smo Rusija, Indija. Hajde da pravimo ta zanimanja bez obzira što nema posla za njih, jer doći će, pa već sada imate situaciju da dođe strani investitor i nema kadrove. Nema kadrove zato što ih mi ne proizvodimo. A mi ih ne proizvodimo zato što ne postoji tržište rada za te kadrove. Pa mi mora da, znači, anticipiramo, mi moramo da pravimo te kadrove, na primjer, mašinski fakultet. On mora praviti triput više mašinaca, jer za 7 godina će ih trebati. Ko pravi tu strategiju? Ko simulira to? Niko. Ova država ne ulaže u obrazovanje. U tome je poenta kad se kaže ne ulaže se u obrazovanje, a ne u platama. I kada nas optužuju, izvođače radova, da mi samo mislimo na naše plate i onda nam daju argument koji glasi. Pa sve ide na plate. 98, pa normalno, kada bi se duplo više ulagalo obrazovanje, bilo bi za simulacije, bilo bi za dizanje obrazovanja tamo gde ono treba da bude, a plate bi činile 65% normalno, kao u svakoj normalnoj državi koja brine o svom obrazovanju. Znači, mi imamo jedan jako težak zadatak i o tome treba da pričamo, a ne da li je neki roditelj nezadovoljan, da li je neki nastavnik nezadovoljan, da li je neki direktor ovo uradio, ono uradio, da li je ministar ovo ili ono. Mi moramo, znači, na najvišem nivou da se pozabavimo obrazovanjem radi zarad obrazovanja, jer to je ono što, tu je investicija. Nije investicija u tržištu rada, nego investicija u tome da nam nacija bude obrazovana. Kao što je Rusiju spaslo njeno vlastito obrazovanje kad nisu primali ni 5 rubalja. Tu ste dali dobru poentu, ali evo, pošto nam je već isteklo vreme, pa mi iz režije sve vreme mašu da isečemo, ali daću vama priliku da zaključite iz cele ove naše večerašnje priče. Možda zaključite ili ćete vam postaviti pitanje, pošto sam htela da pričam o talentovanoj deci, jer vaše dete između ostalog spada u to, pa će završiti ubrzano i osmi razred. Prosto, baš taj nesklad koji vi vidite u ovom trenutku i šta je hitno potrebno uraditi, šta biste preporučili, recimo, onima koji dolaze na vlast? Mislim, došli su, ali koji dolaze u ministarstvo, pa prave nešto. Ja bih uvek tako volela da bude tesna saradnja sa Institutom za pedagogiju i za psihologiju, kao što znam da je postojala, jer je meni se čini najvažnija priča da dete ostane aktivno i motivisano. To je profesor Ivić pričao, znači aktivno dete. Znači, ne dete koje nauči kako da izbegava obaveze, kako se simulira učenje, kako se nešto brzo rešava. Ili da će mu roditelji platiti kad zatreba. Aktivno dete koje je samostalno, koje je radoznalo, kao što jeste na nivou vrtića i polako tu radoznalost i motivaciju gubi iz ovih ili onih razloga. E tu negde malo individualniji pristup možda deci. Možda. Hvala vam što ste bili gosti večerašnje emisije i evo, poštovani gledaci, mislim da smo negde prilično ambiciozno sam ja ovo zamislila, pa ostalo je još mnogo pitanja koja su ovde ostala nedotaknuta, ali suština je jasna. Znači, naš obrazovni sistem zahteva nadogradnju, neću reći reformu, zahteva da se prilagodi uslovima u kojima trenutno živimo, zahteva mnogo promena koje su važne i neophodne, ali zaista možda je dobra poruka koju je dao gospodin Sokić da je on očuvan i da tu postoji potrebno
potencijal, da nastavni kadar ne treba da bude, niko ne treba da bude heroj, da treba da se bazira na entuzijazmu, nego da mora da postoji sistem i da deca koja završe bilo koju školu moraju imati funkcionalno znanje i na kraju krajeva obrazovanje ne zarad tržišta rada, nego obrazovanje zarad obrazovanosti nacije, jer koliko smo obrazovani, toliko smo i cenjeni. To je nešto što u krajnjoj liniji svako od nas treba da posmatra pojedinačno, pa ako ne postoji sistem, onda idite makar pojedinačno, neće vam škoditi ni vama ni vašoj deci. Hvala vam što ste bili sa nama večeras i vidimo se 1. maja. Prijatno večer.